Pa fenomenalni, sigurno da smo zadovoljni, smo jako srećni što smo izdržali da u ovom jednom jako teškom meču, mislim da nam je ovo bio najteži meč od početka prvenstva i jako mi je drago što su devojke uspele da izdrže određenu dozu pritiska i u ovako teškoj utakmici da odigraju do kraja dobro. Nama osvajamo praktično u vrhu tabele i to je ono što je dobro, što smo izdržali u čitavih posle osam kola i jako mi je drago zbog toga. Mi na ovaj način praktično sa ovom pobedom ne samo da dobro zastvaramo prvi deo sezone, nego i jako dobro ćemo, nadam se, otvoriti na taj način i drugi deo, zato što ćemo dobiti još više na samopouzdanju, a to će sigurno devojkama dati krila i za neke naredne utakmice. Moram da pohvalim zaista ekipu Stare Pazove, zato što mislim da stvarno fenomenalno igraju, da su u toku prvenstva i ovde večeras pokazale jako mnogo i da mislim da su jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi. Ništa, još jednom bravo za moje devojke i sad malo da slavimo večeras, pa se vraćamo, nastavljamo da radimo za nastavak sezone.